U letnim mesecima rizično je koristiti već pripremljenu hranu koja je dugo stajala van frižidera. Ispravnost takvih prehrambenih proizvoda je veoma upitna. Kako čuvati hranu tokom leta? Šta može da nam se dogodi ukoliko pojedemo kvarljivu namirnicu? Kakve mlečne proizvode smemo koristiti? Na koji način? Sve to pitamo profesora doktora Vojislava Perišića. On je gastroenterolog i moj gost ovoga jutra. Dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Vi pravo iz ordinacije. Da, iz ordinacije i u 12 nastavim u sali da radim dalje. Dobro, hvala vam što ste odvojili vreme. Bićemo brzi i efikasni. Vi ste već pripremili važne stvari koje treba da vam kažete, tako da meni je važnije to što vi imate kažete nego što ja imam da vas pitam. Jutro su pauze. Gledajte ovako, hrana mora bude sveža. Znači, što se tiče zeleniša, dan, dva, oprano u frižideru da se koristi. A operamo pre nego što stavimo u frižider. Meni se čini da se tako brže pokvare. Ne. Dobro, znači operamo. Prvo, ide voda preko njega. Pa se potopi, pa voda ponovo preko njega, pa se vrati u frižider, pa onda se ponovo. Znači da se eventualno bakterije koje se umeđu ono raznožile, da se one mehanički speru. I naravno, treba sa 0,3% rastvora sirće kiseline, ako hoćemo baš da budemo potpuno sigurni. I osušimo, pa onda u frižider. Tako je, potpuno su pravo. Što se tiče mleka, vidite. Ja sam nešto ovde napravio što je značajno za naše ljude da znaju. Vidite, mnogo se pojavljuje u posljednje vreme, moje kolege, cenjene, nećem pominjati ime, govore o opasnosti od mleka. Da je mleko opasno. Ne samo zbog alergije, nego i zbog drugih pojava koje se dešavaju. Vidite, meni snaja i New Yorker me zove pre godinu dana, kaže, deda, kaže, kako je to mleko A1 i A2? Šta je to uopšte? Sad ću reći. Znate šta je? Mleko A1. To je mleko koje ima beta-kazein iz koga ne može se napravi kazeomorfina. Šta mi je? U našem problemu sistemu. Opijat. Opijat. Ko ide u mozak i veze se opijatne receptore. Znači, u A1 nema, a u A2 mleku ima. A šta je A2 mleko? Pazite. Odakle ste vi poreklo? Moji su iz Crne Gore. Molim lepo. Jeste možda vidjeli tamo u Vasoviće, na brdima, one male crne krave, bušice one? Jesam. To su prave krave. One stvaraju A2 mleko, a ne A1 mleko. Znači mleko bez kazeomorfina. Dobro, i to je onda bolje. I to mleko je zdravije, jer ne može da stvara opijatne, u procesu varanja, opijatne djenjenja koje mogu da utiču na hipertenziju, koronarnu bolest, šizofreniju, bolest jetre i autizam. Gledajte ovako, evo statistika jedna. Island ima 50% manje učestalosti dijabetesa i Novi Zeland od Norveške. Znate zbog čega? Zbog čega? Populacija krava su one male crne krave. Koje vidimo u vas. A dva mleko. A ove velike, ovo, one prave A1 mleko. Prema tome, to A1 mleko sam po sebi nije dobro, ali te krave mleko gdje ga prave veliko, pa se firmama isplati da rade. Ovo ću vam reći jednu stvar. Gledam ja juče, ja moj prijatelj imam veliku farmu na Zlataru, 90 krava, i kupio jednu seriju krava. Pogledam ja dve tamne, male, brown, žgoljave nikakve. Reći, rekao, Puriću, šta skupi ove? Kada je doktore, pa kažu za njih, zimi ne mora u štalu. Dobro. Pravi manje mleka, a to mleko je zdravije. Jer ne govorim ja o biohemijskom sastavu. Ne govorim to o biološki aktivnih hemijskim dijelima. Govorim o kazeomorfinima. Recimo, koji se nalazi u A1 mleku, a ne u A2 mleku od tih malih sitnih krava, žgoljavi, ako tako mogu da kažem. Radi se o tome da u procesu varenja se iz kazeina mogu stvarati potencijalno jedinjenja biološke aktivnosti slično opijatima. One se odlično apsorbuju. One idu u krvotok, u mozak. Prema tome, zato kažem, kaže, adikt mleka. Pa zbog toga što pijem mleka koji ima dosta A1 kazeina. E sad, ja sam pitao ove koje se bave tim problemom. Dobro, kažete mi, prosečna krava u Srbiji, genetika, A1 ili A2, 70% je
A1 nema A2. Želim da kažem sljedeće. Mi smo izgubili u stočarstvu korak sa populacijom onih krava koji daju zdravo mlijeko. Gledajte još ovo da vam kažem. Ovo je vrlo interesantno za vas. Sopstveno je pažljivo. Znate li gdje nema ti beta-kazina koje prave kazu morfine? Ne znam. U kozijem i ovčijem. Pa naš narod kaže zdravije. Pa jeste zdravije, jel? A vidite još jednu stvar da vam kažem. U mlijeku majke dojilje. Prva dva mjeseca ima A1 kazeina koji prave kazu morfine. Bo čega? Beba dolazi na svijet. Pa li to treba ili ne treba? Ne, to je priroda sve na mjesec. I nakon dva mjeseca prestaje mlječna žleza da pravi A1 kazein, jer više nije potrebno. Zamislite mu da za bebu kako se izlazi iz majčine utrobe, da je u idealnoj situaciji, u divnoj fizičkoj i psihološkoj interakciji sa majkom. U svijet. Sala, porođajna stres, lupanje, dreka, cika, vikale. To je užasan stres. Užasan stres za bebu. Stravičan stres, susrećana sa, što kao Englezi, hostile environment. E, zato... Neprijateljska okolina, u stvari. I zato dobije mleko, majčino mleko, koji ima... Ima više kazeina, A1 kazeina, prva dva mjeseca da bi bebu... Smirio. A onda menja se tip kazeina. Pridemo na A2, jer više nije potrebno to. Vidite, otkud grčevi kod beba? Moja teza, i ne samo moja, nego i mnogi ljudi koji misle kao ja je, to je samo reakcija straha na užasne situacije koje vam zatiču u spoljašnjem svijetu. Šta to znači? Kako treba onda? Kako da izbjegnemo te grčeve? To baš muči roditelj i bebe. Saradnja roditelja, razumevanje roditelja. I još jednu stvar. Znate šta da vam kažem? U mome selu, kad snaja rodi dete, prvi godinu dana, njen je zadatak samo da vodi račun o detetu, hrani, kupa, priča mu i peva mu. I ništa, nikako više obavezu nema. Da okruži toplotom i ljubavlju dete. E, te bebe nemaju kolike. A sada ona mora da bude... A sad ima majka po 5 poslova još pored. Pride da uvede. Došli smo do glavne stvari. Kako može na žena da bude? I dojlja, i slatka, i nasmijana, i da služi porodicu koju obilazi, tako dalje. I da ide na posao. I da ide na posao. I da ima emocije prema muža. To je nemoguće, čovječe. I onda se ta anksioznost prenosi na bebu. Dakle, u tom smislu stvari su se potpuno izmenile. A vidite, priroda je namestila da ipak prva dva mjeseca tu mlijeko ima više... Tog A1. To je A1. Pa recimo, odmah vam kažem. A za nas je bolje A2 mlijeko. Apsolutno. Ja sam govorio Vojku Puriću. On je sad uvezao jedan... Pazite, te krave se u Evropu mogu naći na lokalitetima. Island, tu su sve krave A2. Novi Zeland, i imamo ona Channel Island, znate Channel Island, Guernsey, znate ono, između engleske i francuske. Tu su stare, autohtone sorte. A čekajte, ove krave što imamo u pokrivalicama, kakve su to krave? Dobro, ovo su sa telad, ali po ovej... Samo crne i male. Crne, male i sitne. Crne, male... Crne, male i sitne. I one koji i zimi se šetaju, jer imaju onu vunu. To je... To su one bušice. Znate, buše. Čuli se krave buše? Ne. Kako? Vi iz Vasovića niste čuli za krave buše? Nisam, majke. Bože. Dobro, pitajte kad dojete kod vaših. Pitaću. Dakle, u tome smislu mora da se... Pazite, u Engleskoj ima negde oko već 192 farme koje prave, gde krave imaju samo grade, samo proizvode A2 mlijeko. A2 mlijeko. Znači, 192 farme koje samo to rade, razumete. U Evropi, u Francuskoj je to već 30%. Znači, taj trend se širi i Evropu. Ne bi li se pre svega uticalo na, znate šta, na dijabetes i koronarnu bolest. Jer nije opasna mlečna mast za hipercholesterolemiju, hiperlipidemiju i za koronarnu bolest. Ne. To je beta-kazeomorfina. Dobro, naučili. A dijabetes, za dijabetes,
To je osnovno pitanje. Dobro, razjasnili smo tu razliku između A1 i A2 mleka. A kažite mi, molim vas, vrućine su paklene vrućine. Evo sad nam preporučuju da ne treba ni da rashlađujemo puno prostoriju i tako dalje. Šta je s namirnicama, gde grešimo? Kako možemo da se otrujemo? Kako zapravo da sprečimo da se otrujemo? Kakve probleme može da izazove jedna kvarljiva namirnica? Šta je s jajima, sa sirevima? Za jaje ste ne postavili dobro pitanje. E, hvala. Malo digresiju da vam kažem. Najzdravija jaja u Evropi su jaja iz Holandije. A šta je s ovim našim domaćim kokama, ovo na pijaci jaja i to? Slušajte, sad ću vam reći. Vi ćete začuditi, a mnogi će skočiti na mene. Nažalost, to je zapisano. Samo u Holandiji zakon kaže da se pile kokoška može hraniti prirodnom hranom, a ne koncentratom. Svako jaje koje se otkrije koncentrat iz hrane s njegovom sastavu, ta se farma zatvara. Zato i u Americi uvozna holandska jaja su najskuplja. A ovo drugo, što bi rekli moji seljaci, je sve veštak. Pa što kažete organski, to je ovo sad organska jaja treba. Pa, znate, sem ako nemate nekoga gde kokoške kljucaju. E, to je jaje zdravo. A ova jaja, što mi koristimo, ova mas proizvodnja, to nisu. Dobro znam što govorim. Pribistran sam. Ja sam tome pred 2 godine spremio veliko predavanje. Dakle, e sad. Ma može li prirodno jaje, to organsko, od prirodne koke da ima salmonelu? Vrlo teško. Teško. Znate od čega? Zato što kokoška, kljucajući u svom probavnom sistemu, stvara antitela koje će otići u jaje i boriti se protiv salmonele. A ovo je živi u jednoj sterilnoj sredini i prva salmonela će se pojaviti u jajetu. U toku formiranja. Jel, znate šta, gledajte ovako. Jedna vrlo interesantna stvar da nas zapaže. Mogu da napravim malo digresiju. Vi možete sve. Moj prijatelj Isidor Rajić, najveći ekspert za animalnu nutriciju, pozvali ga pre 20 godina u farmu kokošaka nosilja gnjilano. Mnogo se nosili jaja bez ljuske. On je bio tamo ispitivo hranu, pravio disekcije kokošaka, sve u redu. I kaže on meni, odem ja zadnji dan, kažem direktoru farme, ja ne znam šta da radim. Kaže on, u tom momentu ja čujem ovako, pogledam ja, ispadaju jaja bez ljuske. Kako je to? Zato što me pažljivo. Ljuska se pravi po prolazku kroz falopiju tjubu kokoške, toko 8 na sati kokoška napravi ljusku. Ljusku za 8 sati. Ako brzo prolazi jaje, nema vremena da se formira ljuska i imamo falš jaje. Dakle, želim da kažem da je u tom smislu to su vrlo osjetljive stvari. Ja lično, nemojte me površno shvatiti, ja sam vrlo uplošen kad vidim one ogromne farme, ogromnu produkciju, izručuju one koncentrate. A kaže da je tu sve namešteno tačno kako treba. Da. Procentualno, šta sve je potrebno da se unese. Nutritivnih potreba. Ali, rećemo ovo, izvinite, upotrebiće na narodski žarnog izraz. Veštak. Veštak. Kaže se ovako. Ja kažem juče jednom seljaku govore na Brzotar. Dobro, re, Vojko, kaže, kako, re, ti poznaješ ko jaje vešta, koje nije? Doktore, kad ti polaš njegovu, kad ga skuvaš, kad polaš njegovu žumanjak, a on narandžasto, žuto, crveni, kaže, to je pravi. Onaj, ne bre. Kao što je pilićarstvo pa od prave koke, te prirodne, žuta, žuta, što kažete vi, skoro narandžasto. E sad, pazite, seljaci guraju, se rasiguju vešačku boju. Stvarno? Imaju vešačku boju kao što daje rimljacima. Pa kad gledaš salmona, znači locasa, on ima divnu žutu boju, a stvari ubačena je vešačka boja. Joj, sad ispada da treba da budemo ne znam kako obučeni da idemo. Kako vi idete u prodavnicu? Šta kupujete? Sad ću reći šta ja kupujem. Ja, numero jedan, meso kupujem na drugo mesto. Ja kupujem meso, to ću vam pričati na emisiji, gde ja kupujem meso. To je jedna stvar. Dobro, ali šta treba da znamo? Kako da procenimo gde što? Poreklo ne možete znati, nego morate poznavati privatnog mesara, kao što ja znam mesara u mesarnici. Da mu verujemo. Morava, ja mu verujem. Dobro. Pa mu kažem, zemljače, daj molim te.
sa sena. Pazite, što perad i stoka jede, to je u mesu. Ako je veštak u hrani, veštak je u mesu. Tu nema priče. Otkud ovoliki kancer? Ja kad sam bio početnik, bio ja pankreas na 3,5 godine radio, kancera, pankreasa nije bilo uopšte. Nema dana da je čujem neko oboleo raka pankreasa. A to je tipični bolest, tipična usled biološke transformacije antioksidanaca koji se nalaze u hranu, stočne hrani, usually u meso, jaje i dole naš organizam. I indukuju preko transformacije. Znači moramo da poznajemo kod koga kupujemo meso, kako se hrane te životinje. Apsolutno. Ja sam juče na prijatelju govorio, daj bre čoveče da napravimo radnju, da prodajemo originalno kiselo mleko, bre čoveče. Pravo kiselo mleko, uprka koje. Kiselo mleko treba otprilike negde niža temperatura, 8-12 sati. Kažem, mleveno meso se na plus 2, meso živine 4 stepena, smrznuto meso i riba... Do 3-4 dana dok ne prođe vreme kad krene preforacija patogenih mikroorganizma koji se sigurno nalaze u njemu. Jaja na 10 stepeni. Ako nema salmonelu u njemu. 30% jaja u engleskih samoposluga ima salmonelu. Pitali su Margaret Thatcher, sam tada radio engleskoj, pitali su kako vi će da izbegnete da Denis Thatcher, pokojni muž, dobije infekciju salmonelom. Ona kaže, kada napravimo onaj scramble egg, prvo ide u microwave, mikrotalasno. Znači kada pravi kajganu? Da uništi. On će već da bude polugotova kajgana, pa onda kajgana ide... U mikrotalasnu da utvrdi da nema nikakvih... Da uništi potencijalne prisutne mikroorganizme. Mikroorganizme. Dakle, u tom smislu, znate šta, ja nisam fatalista, ali sam, kako se ovim poslom bavim, pogotovo zdravlje dece, vrlo oprezan. Uzmite vi sljedeće. Juče gledam, pošto pripremam za jednu emisiju, o sušiju. Kako se pravi suši? Uf, suši je super, to obožavamo. Možemo lako se otrojiti. Koja riba se stavlja u suši? Pa i losos, i plodovi morski neki. Znate šta kada je profesor Kolecko? Pored lososa sa Severne Aljaske. Skuša. To sam pre neki dan našao. Suša, skuša. Zbog omega-3 koji ima kao prirodni losos koji nije tovljen. Šta kažete na to? Pa ne kažem ništa. Ja recimo, kad sam saznao da su svi losi tovljeni, osim losa sa Severne Aljaske, ja samo jedan skuša. Skuša jede sardelu, sardela papalinu. Pa jeste to jedino sigurno da nije tovljeno? Ne, jedino, to je teški metal, to ne može nikoli izbjegati. Najbolje mi da ne jedemo uopšte. A, da ne jedemo. Kažu, glad produžava život. Molim? Gladovanje produžava život. Takav je moj profesor Jovan Kedić, Bog da mu dušu prosti. Kaže, dragi moj kolega, ljudi u 19. veku su bili, malo su jeli mesa, bili su mršavi, nisu bolo od raka i bili su glupi. Glupi. Nisu imali aminokiselina i vitamina B12. Ja što samo govorim, vegetalijanci, ako ste dugo vegetalijanci, vi ćete biti malo... Ja odgovorno to tvrdim. Mi znamo koliki je procenat samoubistava kod vegetarijanaca. Ja to nisam nigde pročitala. Prvi put sam. Molim? Sad prvi put čujem. Aj, Bog. Pa, meni je problem u tome što ja mnogo stvari pratim. Vi, da, dosta stvari znate. Mnogo stvari pratim i znam dobro da izbalansiram hranu. Dakle, želim da kažem, u tome smislu, balansirana ishrana, pure nature food, više prirodno. Pa znate gde moj sin u Njujorku kupuje hranu? Gde? Kod onih, znate oni što nosi one crne šešire, oni, kako se zove oni, sekta holandska. Koje, Amiši? Ima u Njujorku Amiška pijaca, gde oni dolaze kolima. Zapražen kolima. Nema frižidera. Radi do 10 sati. Do 10 sati je sve prodato. Ne mogu da nađeš ništa. Nema održe hranu bez frižidera. Pa sveže.
pomozo u 3 ujutru i od otvore na junačku pijat. Gospodin, kaže mi, čale, sve je prodato. Amiška pijaca u Njujorku. I ja vam kažem stvar. Amiši nemaju kancera i nemaju dušne bolesti. Pa mi nismo... Vi znate da oni nemaju ni struje. Nemaju ni struje. Ni radio, televizor, ništa. Vi biste nas vratili u srednji vek. Ne, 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 ne. Ja bih samo jednu stvar. Kada bi ja bio ministar poljoprivrede, mene bi smenili da nakon 3 dana ubili bi mi za ćoška. Rekao, e, ovako ne može. Da vidimo šta je prirodno, šta nije prirodno. Šta je prirodno? Šta nije prirodno? I ovome daj crveno zvezdicu. Daj više cenu. Pa jeste, organska hrana je skuplja i sad. Barem to što piše da je organsko. I vi u to verujete? Pa ne znam, piše sertifikat, kažu kad ima sertifikat. Dajte sertifikat. Kažu to je to. Pa nemojte me zasmijati. Kaže i oznata. Pa nemojte me zasmijati. Oznaka Ministarstva poljoprivrede. To nemojte me zasmijati. Nemojte me zasmijati. Dobro, ja kažem šta piše samo. To što piše, to piše. Ali što bi rekao Slobodan Milošević, koga sam bio protiv njega, malo Morgana. Dobro. Jer znate šta? To je strašan biznis. To je strašan novac. Ne, mi zapravo ni ne znamo šta jedemo. Ja sad vidim da ništa što mi mislimo da je... To ste pravo stvar rekli. To ste pravo stvar rekli. Ja jučer kad sam seo na vrh Zlatara, da ja često idem od njih razloga, ajde, rekao, Ljiljo, ulij mi jednu kajganu. A zašto da otvore? Da vidi Ljiljo koliko žuti i koliko ne žuti. Stavi mi mangulicine masti. Ja jedem sve na masti, znate vi. Masti bol. Za 4 godine nema hipertenziju. Samo masti jedete. Na masti pržite. Znate po čemu? Mora od mangulice, može li i od obične? U tome je što. Da li može mangulica da ima više preko 100 kilograma? Ne može. Ne može se ugojiti više. Kako je mast? Brown. Otporna infekcija. Mangulica je naj... Ali vidite, mangulicu ga hranimo sa ovom hranom. U našim slinicima. Ima belu mast koja je štetna. Znači, to samo govori... Znači, treba da bude brown. Evo, brate, evo na Palevskoj pijaci i prodajem se sa mašću mangulicu. Dobro. Meso, slanina. A kažete vi meni, doktore, došli ste sad iz ordinacije, vraćate se u ordinaciju. Jeste. Na što se žale pacijenti vaši sad najviše? Pa znate šta? Šta je najviše? Jedna beba jutros nije napredovala. Divna, slatka beba, ima predivno ime. Ja sam jedno dete skoro krucio tako, zove se Bogdana Radević. Ona je rodbina rođaka onoga čuvenoga hirurga, najvećega zvanoga Božine Radevića. Ako ste čuli za Božine Radevića? Nisam. Vi niste čuli? Nisam, stvarno. Od Vasovića? Nisam. To je najveći Srbin, najveći hirurg u bivšoj Jugoslaviji, Božina Radević. Zapamtit ću. Boža čuvanja. Sve što je bilo neoperabilno, Božina je spasa. Ja sam rekao, Božo, poživi Božo, molim te prvo mene da sarane, a onda tebe, da možda mi leči. Slušajte me, kažem. I kažete, problem je bio koji? Ne napredujem. I otprilike tu negde... 2/3 obroka uzme i posle toga dete odbija. Zašto odbija? Zašto ne pojede 140, ne pojede 70? Ovako, mala Bogdana ima refluks. Šta ima? Ima silent refluks. Znači, refluks koji se ne ispoljava poraćanjem, zagrešnjavanjem, nego samo kada dođe se do polovine obroka, počne se vraća hrana i želucu jednjak, kiselina nagriza i ona prekida jer to je bolna senzacija. I to se vrlo lako reša, ali samo treba da razgovaraš dugo. Da vidiš u čemu je što osi. Jer ovako, mi možemo to da istiramo kao endoskopski, ja to radim svaki dan, ali da dodamo samo lek, da prolazno smanjimo vraćanje kiseline, da uvedemo gušću hranu, bit će manje refluksija. I naravno, i bit će bolje. I naravno, to je, recimo, to je jedno dete bilo. I su to najčešći problemi? A ne. Šta je najčešći problem? Pa ja se bavim specifičnim problemima. To je recimo bolest jetre. Deca je bolest jetre. Pretransplantacijona obrada, upalne bolesti creva, tumori digestivnog trakta. To je onda krvarenja. Moje faktu su krvarenje u probavnom sistemu.
Tako da moja populacija bolesnika je dosta sveća. Ali sigurno vam se ljudi kad vas vide, odmah vam se žale da im nešto smeta. Pa ne, oni znaju da ja volim da mi prvo ispričaju svoju kompletnu ljudsku priču. Ispričaju mi tvoju priču. Pa vi ko homeopata, tako rade homeopate. Ispričaju mi lepo tvoju priču, da vidim. A ja ću da izvučem iz te priče što treba i onda idem direktno nišanim u cilje. Tako da, recimo ima jedna stvar, sad ću reći i neću više. Pošto sam ja sam konstantno u jednoj klinici u muslimanskom Sarajevu, znate, u Banja Luci, u Trstu i tako dalje. I jedno dete uspješno operisano u klinici Koševo. Operisano je, imalo je vrlo velike probleme, a poslije problema svaka dva mjeseca dobije strahovite bolove, prolive, užasne i mršavi. Sva ispitivanja negativna. Roditelji došli iz Ilijaša, kažu, ovdje doktore, pomozi bolom, šta ćemo, propade djete, razumije. Rekao, donesi mi izveštaje. Niste tačno opisali šta su spajali. Šta su? Spajali su kad su sekli creva. Idi pitaj hirurga da ti ispriča. Da li je tako ili tako? Jer ovako je kako si ti rekao. Ja sam dao lek. Evo za dva mjeseca dobro je 4 kg. Nema bolova uopšte. Znači, bavim se ti vrlo delikatnim, suptilnim stvarima, pazite, koje jako ometaju život. Isto je dete, svaka dva mjeseca mora da legne i užas je, užas je. Ja sam i lekar za te stvari. Ko niko ne može da reši, dolaze kod mene da reša. Zato vas i zovemo, uvek nam je dragoceno da čujemo vaše savete. Ako je bilo nešto interesantno, mislim da smo cilj postavili. Odlične savete ste nam dali kao i uvek. Mnogo vam hvala na odvojenom vremenu, znam da žurite, da vas čekaju pacijenti. Hvala vam. My pleasure.